Drago mi je da ste svi tu za ovaj miting. Plan je sledeći. Prelazimo preko Mlave u njihov kamp i ulazimo od pozadi. Od pozadi? A da ni odnese Mlava, da se podavimo tamo. Bez brige. Sušna je sezona, nije duboka. A bolje je kad je duboka. Što se odbrane tiče, želim Gacu od pozadi da nas čuva. Šta bre? Hoće Gacu od pozadi. Jak si, izdržljiv, savršen za od pozadi. Siguran sam da možeš da primiš šta god neprijatelj pošalje na tebe. Jel moram? Ne zaboravi ko je ovde dedi. Bem ti pedara. Jo, meni nikad nije dao od pozadi. A što on njega toliko gura? Ne bi on njemu dao to, osim ako ne vidi nešto posebno u njemu. Pitam se šta. Hajde, idemo. Jebemo mater, muda mi se smrzla ovde. Jebo mi pas mater kad sam uzeo da čuvam bagremar. A? Ustajte, idu grifiri, došli da krada u šumu. O, kurac. Ustajte, jebo vas pas, pokrašće sve. Zapalite sve. Lili, zapališeni bagremlji. Odlično. Sada povlačenje. Gazda Jovo. Zapalili ni sve što smo posekli. Jebe mi u srce šiljoto. Trčite za njima, jebite im mater sad. Beži bre u kurac mali. Evo odmah. Svaka čast, Grifo. Da vidim čim će se sad greju na zimu. Pomaže Bog gazda Mito. Samo nešto da proverim. Di će bre ovaj? Koliko smo ljudi izgubili? Minimalno nešto. I to sve zbog Gace. Junački je primio sve to. Rašo, gde je Gaca? Otero me. Ostao da se bori sa njima. Joj, brate, ala je lud. Jebem ti šta mi je ovo trebalo u životu. U pičku materinu. Jebo me dan kad se uvati ovi pederi. Grifo? Brzo, penji se. Približi se uz mene skroz. Za njima jebe mi u dupenci. Aj pomeri se malo, će mi sedneš na kurac. Ćuti tu ako nećeš da ideš peške. Plako preko rupa, ću da ispadnem. Približi se uz mene. Tako je, drži me čvrsto. Udri mi lisave!